Vidimo, ajmo da sednemo. Evo ovako, mi smo novi u ovom studiju, u ovoj scenografiji i okolnosti i situacije nas je dovelo ovde, ali evo sad, sa sticajem okolnosti, mi ćemo sesti ovde. Dođite. Kako ste, ljudi? Kako možete uopšte da bude? Radno, je li tako? I to neka bude i terapija. Tako je. Radna terapija. Nije baš najsrećnija okolnost ove. Sad treba pričamo o komediji posle ove vesti. Ej, ne, ne, ali samo da ti kažem, da, posle ove vesti. I hoću to da te pitam, umetnici, evo ti sa glumačke strane, ti kao jedan umetnik spektra talenata koji nosiš sa sobom, kad izgovorimo ovakvu vest koju si čula malo pre i onda se nađemo u situaciji da moramo nekako i da budemo kadri da izdržimo tu vest kao ljudi, šta misliš, koliko smo, a često puta vi kroz vaše dela pokušavate da nam kažete koliko smo urušeni iznutra? Jeste. Šta misliš? Kakvi smo? Mislim da je prva stvar koju ja pomislim je, ok, šta je moja odgovornost? Šta je ono što ja mogu da uradim? Ja ne mogu da spašavam živote. Ja nisam lekar, nisam psiholog. Ali možda mogu, mislim, ne mogu da dajem odgovore, ali ono što mislim generalno da je zadatak umetnosti jeste da postavlja dobra pitanja. Jer ako ljudi nakon, recimo, predstave kada do kući krenu da razmišljaju o tome šta su gledali i probaju da sami dođu do nekog iskrenog odgovora na to pitanje, onda smo mi uradili šta je do nas. Šta je pitanje? Šta je sad pitanje? Neću da ne gledam u tebe, Jovane. Znaš da si mi omiljeni, pa te gledam po defaultu. Znaš, život nekako nastavlja dalje i mi smo danas objavili nešto što je teška vest, što smo znali i s čim ne možemo da se suočimo, jer ne znamo kako ćemo dalje, ali nam ne garantujem da nećemo nastaviti dalje za 3-4 mesec dana ovog puta. Ako sad nešto ne uradimo, ako sad nekako ne krenemo od sebe pa do jednog uređenja, onda smo stvarno sve propustili. Možda je i to odgovor. I teško je sad uopšte da krenemo da pričamo, ali... Ali ja mislim da je baš zato i razlog, jer moramo da idemo dalje. I to što kažeš, teško je da pričamo o ovoj situaciji, o tome što mi činimo, u pitanju je jedna komedija. Ja mislim da i pored svega onoga što moramo da istrpimo, a nekako smo vinovnici svoga, to je svako ponaosob, jer nekako je to i neka politička krivica u ovom smo društvu, pa tako to i živimo, treba nam i nekih tema, treba nam i nekih vaših činjenja da nekako sebi olakšamo ovo ovde što je težina. Šta ćete to vi, a u pitanju je Teatar na Brdu, u pitanju je Teatar na Brdu, u pitanju je mesto da se ljudi sastaju, da nekako gledaju, protumače, malo se i osmehnu sami sebi i nekako s tom nekom ideju dođu kući da rasprave što si ti takav ili sam ja takav, ko smo mi takvi? Tako je. Staša, izvoli. Pa, funkcija komedije je od uvek, znači još od antike, pa i pre antike do danas bila ne isključivo da nasmeje, nego da nekako taj smeh do jedne granice anestezira ljude da bi mogli da prihvate određene, često vrlo neprijatne istine. Tako da ne mislim da je u pitanju eskapizam, specijalno naša predstava koju sada radimo između dva meseca. Mislim da se na prijemčiv način, na zabavan način i dinamičan, ali stvari bavi jednim vrlo ozbiljnim temama, upravo generacijom o kojoj je negdje i reč u smislu šta kako jedan od dvojice glavnih junaka, koga tumači Aleksandar Radojičić, koji trenutno nije prisutan, ali ga pozdravljamo, je pripadnik moje generacije, znači tih nekih milenijalaca, kako se već zovemo, dok je Joca, može da kaže, on pripada, njegov lik, ne on lično pripada popularno rečeno zumerima. Ajde ovako, gde si gledala ovog fantastičnog čoveka? Jer kao da tražimo sad opravdanje da nastavimo. Evo, nastavljamo, idemo u Teatar na Brdu, to nam je vrlo drago što se vraćamo tamo gde treba da budemo i drago mi je što si ti tu. Gde si ga gledala i rekla ovaj dečko je to. Dobro, osim po... Sad sam ga skoro gledala u 8 i... Pa to. Pa to. Gde je uspeo za vrlo kratko vreme da toliko osvoji srca publike da onako dišu zajedno sa njim i plaču zajedno sa njim. Tako da to nije lak zadatak, jer se to desi u pola sata.
tako da ko to ume, ume sve. Kažu da ume i to jedva čekamo da gledamo. Ajde da se vratimo na predstavu pa ću i da te pitam gde su lančane reakcije i ostale sve stvari koje jedva čekamo od tebe. Dobro nam došao Jovan. Bolje vas našao. Ti je Aca Radojičić. Aca Radojičić i ja, tako. Oni imaju predistoriju iz nekih televizijskih izdanja i tako dalje, ali ovaj... Mislim, Staša inače zna da odabere. To je ono što se čini. Kako si ušao u ovo i šta u stvari ti, tvoj lik, govori o ovoj situaciji sporazuma, nesporazuma, kompromisa ili ne ideje da u stvari bude sve kako treba? Ušao sam sa velikom radošću u sve ovo zajedno sa Stašom, je to na poziv Stašin, Andrin, Sandrin. Radovao sam se procesu i nekako, evo, mislim, moram to da kažem, da je to posljednjih desetak dana mi radimo, ali eto, to je neki naš ventil, neki, jer da se nadovežem na ono malo pređašnje pitanje. Apsolutno, svi imamo krompir u grudu da sad nastavimo da pričamo, ali prosto... U tih par sati se mi sklonimo u taj neki naš svijet, maštamo, eto, radimo, tako da, da. Život ide dalje, pozorište malo. Što volim te tvoj naglasak, to ti svaki put kažeš. Volim tu tvoju kuću koju nosiš sa sobom, jer bez kuće nema dalje. To je tebi. Tako da pozdrav za Trebinje. Da. Saša, gde je tu funkcija ili nefunkcionalnost ili disfunkcija ova dva lika? Pa meni je generalno užasno zanimljivo, to se desilo i sa prethodnom predstavom koju sam radila Ne igre na Engleze u BDP-u. Samo da ti kažem, mi često hoćemo i to treba da se naglasi. Postoji i umetnost, postoji i želja, postoji i htenja, a postoji i ono što funkcioniše. Ne igre na Engleze je predstava za koju se traži karta više. Pored tramvaj zvani Želja, Ne igre na Engleze je, mislim, ja to 100% znam, gledam stalno, je jedna od dve predstave za koje mjesec dana unapred karata nema. Tako da čestitam. I sa tom idejom razmišljamo kako će tek ovo da bude... Da, mislim da nekako, iako je naravno priča potpuno drugačija, ali i žanrovi nisu baš potpuno identični, ali mislim da je negde atmosfera koja vlada u te dve predstave slična i nešto što je tema koja mene zanima, to je ta suspregnuta emocija kod muškaraca na našim prostorima, u smislu kako prihvataju stvari koje im se dešavaju, ali to ne smeju da pokažu, jer tradicija i vaspitanje to tako nalažu. Nagonski se nasmijala i pogledala u mene. I ako bi realno trebala pogledam u njih dvojicu kao u fazonu, ti razumeš o čemu ti pričam. Ali u stvari mi se kroz pitanje prijateljstva, ta dva glavna junaka, jednog pop pevača i jednog folk trepera, to si ti. Ko je folk treper? Ja. Legendo. I to ćeš da odigraš. Dugo sam se mirio sa tom idejom. Uopšte to je da, ne mogu da zamisliti nijedno čekam. Da, potpuno je izašao iz svoje kože u svakom smislu. Mada je bilo zanimljivo vidjeti gospodina Radojičića kao folk trepera, ali dobro. Sigurno sam si ti probala. Sve ima svoje. Njemu smo dodelili jednu pop zvijezdu na zalasku karijere. Tako da to će biti zanimljivo. Ali meni je bilo pre svega interesantno da kroz tu priču o prijateljstvu se u stvari dotaknemo teme toga šta je porodica i šta u stvari sve može da bude porodica i da nije porodica uvek ono što podrazumevamo kao u slikovnici sad. Šta vi kažete? Šta je porodica? Šta kaže Stole? Stole kaže, pa Stole i Dan imaju taj brat, taj odnos, stariji i mlađi brat. I kroz čitavu predstavu se to provlači i nekako postoji taj jedan trenutak u predstavi kada jedan drugo moramo da kažemo i neke istine koje nismo smjeli do tog trenutka. Ali da te pitam nešto, je li Saša to napravila kao naravučenje za ovu situaciju da kada izgovaraš istinu to ako si okej, to prihvatiš kako treba ili kao posljedica ovog našeg društva gdje se istina jako teško prihvata, kakva god da je. Kako si razmišljao u prilog ove porodice koja je sada drugačija od slikovnice? Pa nalazimo se u tom nekom prostoru između dva mjeseca, tako da tu te istine padnu, čini mi se, lakše se nekako stvari, nemamo više šta. Zato što se sve istine u porodičnim okruženjima najčešće dešavaju za stolom. Trapezarijskim, kad se negde okupimo, pa sve krene kako ne treba, lakše bi nam nekad bilo da imamo i drugi mesec. Ovo je jedan potpuno drugačiji prostor. Da, dobro, lako je vama u pozorištu. Jeste. Da napravite drugačije.
Jeste. I to će možda i da nas spasi. A onda se nekako nadamo da će tako sukcesivno da spasi i one koji dođu da zajedno sa nama prisustuju tom nekom činu. Da. 29. maja je premijera. 30. i 31. maja su prve reprize. Teatar na Brdu Blagajne i treba da naglasim da je... Fede, nije ni loše na Budvi. Da, teatar na Brdu. Teatar na Brdu i... Što mi želiš, da. Na pjeni od Brda. Teatarnabrdu.rs, tu su karte. Da, to je jako bitno da kažemo da može vrlo... U stvari, najlakše da se karte nabave online na teatarnabrdu.rs. Je li prvi put radite zajedno? Da. Da, i kako iskustvo? Super. Tako treba da se kaže ili stvarno. Ajde, Staša, ti znaš što da ispišeš, iskreno. Ne, pa čim rad ne pruža osjećaj da kao radiš, nego da nekako zajednički nešto pravimo, onda je to prava stvar, ne znam. Ni u jednom trenutku nisam osjetila otpor. Ni ja prema tome što radim, a nekako i ni sa njihove strane. Od trenutka kad me je natjerala da budem folk trap. Da stavi vinđuš u nos. Ali da, i naravno, ono što je jako važno je upravo taj predivan partnerski odnos koji postoji između Jovana i Ace, gdje su se onako pronašli kao kolegi, kao prijatelji. Između Ace i Boška. Evo ga, Josa i Ace. Ja se nadam samo da će biti taj odnos tako dugovečan kao i vaš odnos na televiziji. Ja moram da... I van televizije. Ja volim inače da pohvalim svoje goste, zato što ima tih nekih situacija. Uglavnom, to bi preporučio, biramo one najbolje koje nam se sviđaju. Ja sam siguran da ti znaš kako će to biti dugovečno, ako je po onom hotelu 88. Nadam se. Si ubacila deo svog šarma koji nema ko nije gledao 2-3 puta ovde u Beogradu, a još uvek se igra. A što se njega tiče, ja sam gledao najlepšu seriju u zadnjih 5-10 godina ovde. Zove se Čudne ljubavi. Iako ponešto iz toga izvuče, i on ubacio u vašu predstavu, pa eto, ima tu začina koji mogu da načine da ovo bude fenomenalno. Nadamo se da imamo još tih odsudnih dve nedelje do premijere kada se stvari šavaju. Sad kreće tenzija nervoza i znam da ništa ne znam. Tako je. Ljudi, to mi još jedno da upitam. Ma čekaj pre. A imaš ti još? A pa dobro, nismo vas dugo videli, ajte. Pa tako je. Jesi rešila da uzmeš Jovana onda kad ga Bijela pusti, jel? Da, to će biti teško, ali evo, zgrabila sam ga u pauzama. U pauzama. Šta je s Lančanom reakcijom? To se baš čeka. Lančana reakcija, to ja mislim da će na jesen. Mislim da će negdje u oktobru, da. Pa vjerovatno na festivale. Jeste završili snimanje? Jesmo. Sad to ide u montažu. Sad možemo da se ugojimo, da pustimo kosu. Kosu, što vidimo. Kao što vidite, da. Da, da, dobro, dobro. Evo, ja ću sad malo da uozbiljimo ovu situaciju, ali samo malo, zato što bila nam je Tanja Mandić Rigonat pre nedelju dve. I ja kad sam išao da gledam tu i takvu predstavu koja se zove Naš razred, krenuo sam za tim, pa što ja sad to da znam? Mislim, čemu mi to služi? Da li treba uopšte tu tematiku? Onda ste vi to sve napravili tako da je bilo zanimljivo. Iz ove situacije, da to nije taj razred i nije ovaj razred, ali i situacije da nam pokaže kako neke situacije od dece, od čoveka, čine nešto što se nikada ne pretpostavlja. Ta predstava vezana za Poljsku, to pre govori i o nekim današnjim situacijama, o nekim današnjim razredima i o nekoj današnjoj deci koja procesuira kroz neke druge prizme, postavno nešto drugo. Apsolutno. Slažeš? Da. I bili ste divni. Novi, mladi, svi novi. Svi mladi, cijela nova postavka Narodnog pozorišta i kažu svi, ovi novi znaju ko ovi stari. Što znači 29. i 30. i 31. maj. Dobro. Posle toga, kad je Osama, to ne mogu da te ne pitam. Osama je sad, večeras i 19. Pozdravi celu ekipu. Večeras i 19. Dobro. Dobro. Staša, ajde da mi odgledamo ovo zajedno, pa onda ako budeš imala vremena i u jednoj, siguran sam, i drugačijoj atmosferi, da dođemo ovde pa malo da ispričamo i stvarno izanaliziramo i mi damo i neki svoj, znaš da mi obični, volimo da imamo svoje, neću da kažem, nismo skeptici, ti ja nismo skeptici, mi volimo da imamo kritično mišljenje. Možda nismo kadri da ga baš imamo, ali se učimo da budemo baš dobri u tome. Nema to kadri, ne kadri. Publika je publika. Mi pravimo predstave za publiku, ne pravimo za... Ja volim kad dođu kolegi i dopadne im se to što radim, ali meni je cilj da pravim predstave za ljude koji vole da idu u pozorište. Kogod oni bili.
Meni se sviđa ideja da i ovoga puta na tragu, jer si sada i na brdu, znaju oni koga zovu da bi to pozorište i ostalo kao jedno od najtraženijih kada su karte u pitanju, nam ispričaš tu ideju šta sve može da bude ljubav i gde ona ne prestaje, pa čak i kada je porodica u pitanju, kako se možemo da razgovaramo, a da to ne bude teško i onako kako smo navikli u današnjim danima. Ako sve to bude vidio, to je pa još njih dvoje... A što se zove između dva meseca? Ima toliko meseca i u kinematografiji, i u slivniku, i po Bolanski, i ovamo, i onamo. Gde ste se vi zapleli o mesec? Pa, dva meseca. Jedan je na nebu, a drugi je njegov odraz, a njih dvojica, odnosno njihovi likovi, su negde između ta dva meseca završili u prostoru između života i smrti. Tako da, i ne mogu dalje dok ne reše sve što moraju da reše između sebe. E, ali ta rečenica je sad i ključna. Sad nekako sve u komunikaciji, sve je dobilo smisao. Između dva meseca, 29. Hvala vam. Hvala vam. Da se ne pravdamo za bilo šta, ali doneli ste radost. Break a leg, jel? I samo pozovite gospodina Radojičića i recite mu da nismo bili zatečeni tom situacijom gde je on zvezda na zalasku karijere pop muzičara. Ovo je bilo po kolenima, šta je sad ovo? Ovo će ga naterati da nam dođe. I samo da vam kažem, rekao mi je da treba da uzme jedno delo za predstavu, ako je to to. Dobro, dobro. Preneće mu sve, reći mu da odglede. Šalim se, on je naš dragi drug, prijatelj, uvijek spremno, i zato volim da se našalim. Ja volim da ga zovem glumac saradnik. On je glumac saradnik? Glumac saradnik. Šta to znači? Pa to znači da ravnopravno učestvuje u autorstvu predstave, jer ima prosto jednu vrstu talenta, inteligencije koju nema baš svako. U današnje vreme kad kažeš on je dobar čovek, mislim da je najbolja kvalifikacija ili jedna od boljih. Jeste, slažem se. Hvala vam puno. Hvala. Hvala vam.